Mars One will establish human settlement on Mars in 2023. In that year, the first group of four humans will land on Mars. Every 2 years after that, another group will join the settlement. Jednog lepo posle podneva gledala sam CNN i rekli su da postoji projekat koji želi da pošalje ljude na Mars, koji će tamo biti stalno nastanjeni, to je put u jednom pravcu, i da svi mogu da se prijave. A posle narednog dana ja sam se već bila prijavila, napravila sam video, popunila sam aplikaciju i napisala sam zašto ja hoću to da uradim. Šta vas je možete pokrenulo da se prijavite? Naučna fantastična priča sa poslednjih stranica Politikinog zabavnika kad sam bila dete. Naredni korak, oni su od nas 200.000 nešto, oni su izabrali 1.000 na osnovu toga šta smo mi napisali. I onda smo svi morali da damo lekarski izveštaj i onda su od nas izabrali nas šestoro, i sledeći korak je bio intervju, i nakon nekoliko meseci, februara, 13. februara, su nas obavestili koji od nas šestoro ostao u poslednjih 100. Nisam sigurna da mogu tačno da odgovorim koliko ih je zanimala, ali sam diplomirala na Rudarsko-geološkom fakultetu, ja sam inženjer, i magistrirala sam na fakultetu u Njujorku, magistar geografije, i onda sam malo trknula do Italije zato što me zanimala umetnost, pa sam magistrirala na unutrašnjoj dekoraciji. Engine start. 1-0 and lift off. A ono što ćemo mi tamo raditi, pretpostavljam, na osnovu onoga što, na osnovu ideje koje za sada postoji, da ćemo svi biti jako zauzeti time što ćemo da održavamo sistem koji će nama davati vazduh, vodu i hranu. I izlazit ćemo svakih nekoliko dana, možda svakog dana, i na površinu da radimo istraživanja. Istraživanja ćemo raditi i na površini, ali i u samoj nasobini. Voda postoji na Marsu, ali je zamrznuta. Plan je da se zemlja u kojoj je zamrznuta voda zagraje, da se odatle dovoljno zagraje da počne voda da isparava. Kad isparava, onda se kondenzacijom pretvori u vodu i onda se to reciklira. I tako ćemo dobijati vodu. Ta će se voda koristiti i hydroponics, da bi biljke rasle uz pomoć specijalnih lampi i te vode, i tako ćemo uzgajati biljke. I tako ćemo i vazduh praviti od te vode. Mislim da će nas oni rastaviti i onda sastaviti ponovo, da budemo onakvi kako ovoj misiji najviše odgovara. Što znači da ćemo svi morati znati prvu pomoć, svi ćemo mi morati znati kako da popravimo ako se bilo što pokvari od sistema koje imamo tamo, i svi ćemo biti specijalisti za nešto. Pretpostavljam da će to meni biti geologija. Možda ću morati da naučim i da popravljam zube. Možda da šišam ljude. Sve ono što mi imamo na zemlji, tamo ćemo morati sami da radimo, morat ćemo da naučimo pre nego što odemo tamo. Tipična srpska reakcija, šta ti će da odeš. To je ona tipično do one druge. Šta? Jao? Da li ću otići, ne znam. Zbilja su mi šanse jako, jako, jako male. Ja ću se potruditi, ali zbilja su šanse jako male. Za razliku od njih, moji američki prijatelji, oni su oduševljeni. I oni su izuzetno pozitivni i oni su ti koji me ohrabruju. Svi ćemo mi umreti jednog dana. Svi oni koji će ostati na zemlji, oni će umreti, ne?
Tako da nema veze da ćemo umreti. Važno je kako smo život iskoristili, jel da?